Nakon što je obišla imanje, Gordana Džekverović je sa ovonedeljnim vođom Aleksandrom Nikolić okupila zadrugare za crnim stolom kako bi održale sastanak. Ljudi, ovo ovako ne može, sram vas bilo, kuća nikad prljavija, vikala je Džehva. Moramo da podelimo poslove i da se sredi sve, govorila je Aleks. Zadrugari su se javljali i dogovarali šta će ko da radi. Nemojte da se zezate da vas ne naučim pameti, rekla je Džehva. Sredit ćemo sve, rekla je Aleks. Ako kuća bude ovakva sledeće nedelje, zapamtit ćete me, dodala je Džehva.